Evo ga, ide u live. Ae, ćao svima. Veliki pozdrav, evo malo se čujemo danas u neobičajenom terminu, nedeljom. U stvari počeli smo nedeljom prošle nedelje, pa sad dok je zima malo je povoljnije nego subota, a malo sam i ponjukan ovim velikim događajima koji su se od jutra desili u svetu sporta, a to je Novakov 22. trijumf na Grand Slam turnirima. Nisam ja neki stručnjak za tenis, naravno, ali to kao čovjek koji prati sport moram da se upoznam sa svim tim i ba sam sad proverio sa Vukom da je stigo Rafaela Nadala, Novak Đoković, jel, i da mu fali jedan trijumf, pa da bude, jel, sam najbolji, a nakon toga smo Nebojša i ja gledali skijanje, i Zrinka Ljutić je osvojila senzacionalno treće mesto i najavila ono što svi i očekuju, da bude nova Janica Kostelić, a Leona Popović je osvojila peto mesto, što je takođe najbolji rezultat. Pozdrav Deni, što znači, to su zaista bila ovako dva velika događaja. Inače je Mikaela Šifrin mogla, pozdrav Alene, Mikaela Šifrin je mogla da stigne danas Ingemara Stenmarka, međutim ona osvojila drugo mesto iza Lene Dir, koja je dobila prvi slalom u karijeri, a ispred Zrinke Ljutić, tako da će Šifrin sačekati verovatno posle svetskog prvenstva da sustigne Ingemara Stenmarka, onda verovatno ga prestigne, tako da je Novak stigao Nadala, a Šifrin je propustila priliku da stigne Stenmarka. E sad ja sam ovde stavio, malo ćemo i pričati o transferima, usput pozdrav Stefane, i rezultatima koji su trenutno u toku, znači Nica Lili je 0-0, 26. minut, Milan sa Suolo 1-3, Twente Feyenoord 0-1. To su ovako zanimljivije utakmice trenutno koje su u toku. Pozdrav Siniša, evo imali smo prošle nedelje taj live posle podne, a moram ti reći da smo se danas ja i Neša malo ovako odlučili na popodne, jer posle toga imaju ovi letovi, onda igra u pet Hajduka, u šest je rukomet, Švedska, Španija, jesam, pa evo stavio sam u naslov. Dakle, Zrinka je ove godine bila dva put peta, jednom šesta, ovo Erste po 10 plac Fir Kroaten, dok je Leona sa petim mestom ostvarila najbolji rezultat u karijeri. Trenutno je meni Nebojši na ekranu nordijska kombinacija, i pratim ovde rezultate. Nebojši jedan tiket u igri, da vam kažem, juče je na jednom tiketu pao, pa zezno ga Niko Kovač, igrao je na Wolfsburgu. Pozdrav Mustafa. E, mama, imate pozdrava od Siniše, ti Neša, Estrada, Smijeh, pa evo vidjet ćemo, brate, 1-3, ali šta, evo, piše mi 45 plus 11 nadoknada na Milanu, nego gde sam stao, odmah sam počeo mnogo da pričam, gde sam stao, nešto sam teo da kažem, da, Nebojšin tiket, međutim, pogodio je PSV, Galatasaraj i Darmstadt, ali danas ima mnogo teži posao, treba da pogodi Okser, Brest, Seltu i Legiju. Inače, prošle nedelje, kao što znate, ako ste bili s nama u lajvu, Neša je čekao Valenciju za isplatu, Valencija ga ispalila, odigrala 2-2 sa Almerijom, je li tako? A nakon toga ispala i iz kupa. Eto, tako da taj tiket nije prošao, Nebojše, prošle nedelje, vidjet ćemo sad. Kakav Mustafa Superkup Brazila? U čemu? Iznenada sad, joo, ja na ovim transferima. Inače, sećate se onog driblera koji ste gledali skoro kad smo pričali o transferima sa Gagom i sa Filipom Markovićem, kad smo spominjali ono ludovanje Čelzija. E pa Chelsea danas dao 30 miliona eura za Žusta. Ja se izvinjavam, malo radimo i live ranije, jer sam ja rovit. Uprkos tome pušim. Svi smo malo u kući roviti od ovi preklada, ali dobro, ne zamerite, uprkos tome pušim. Tako da ćemo da vidimo ovako, tok je zima, malo nedeljom, i da vam najavim driblere za ovu nedelju da će ići redovno. A naredne nedelje ćemo da radimo dribler iz Sarajeva, ali moja malenkost ide ponovo poslom u Sarajevo, pa tokom celog februara će biti tako. Sad počinju 13.33 utakmice Cvajte koje ćemo da pratimo. Pa šta je ovo na Milan sa Suolo? 13. minut nadoknade, ja to trenutno ne gledam.
nije nam na ekranu, tako da Nica Lilije 0-0. Da, sinoć Marsej Monako 1-1. E, Medine, pozdrav. Pa ja vidim samo kraj, ja gledao skijanje i to, nisam ja neki teniski fanatik i to. Vidio sam onaj taj brek, ono, kad je Novak poveo 5-0, Aha, to mi je, jele, hvala ti, da, evo sad je 1-3, da, nisam refrešovo, hvala. Aha, da, okej, sve u redu, nisam stisnuo refresh. Da, Twente Feyenoord je 0-1, Milan Sassuolo 1-3. Inače, ne znam jeste vidjeli, verovato ste vidjeli, Brekalo je otišao u Fiorentinu. Juče Erkan Mašović, reprezentativa Srbije, dao gol za Bohu. Džeko imao asistenciju za Inter. U tri sata igra Osijek protiv Gorice. Ne znam, Osijek je toliko igrača prodao da sam rekao Nebojši da ne igra na Osijek. Rijeka je krenula, dobila Šibenika. Vidim danas jedan igrač Voždovca otišao u inostranstvo. A, dobro, okej, hvala vam. A to je taj super kup. Pozdrav Nikola, evo video si, stavio sam u naslov, iako Nikola zaista. Nisam toliki teniski fanatik, skijanje mnogo volim i zimske sportove, fudbal, ali ljudi, danas je meni centralni sportski događaj u 20:30. Klasično finale, braće Mijajlović, Makijeva Francuska i Nešina Danska. Peto finale, dva super klasika, vodim protiv Nebojše 3-1 u finalima. Dakle, Molga i sin stariji za Francusku, naravno. Znate da moja majka i ja navijamo za Francuze i Turke uvijek u svim sportovima, a gospodin Nebojše, znate, veliki danac. Nadam se da večeras neće biti problema, Fabregas i tako dalje, ali bit će veliko finale. Mislim, verujte mi, igraju Roma Napoli u 15:00 do 9:00, bez ljutnje, finale rukometa je veliki događaj. Naravno, Medine, pa sad ćemo mi na letove, kad se završi nordijska kombinacija, idemo na letove, ja i Neša. U 2:15 počinju i miksamo sa fudbalom, znate već kako je to vikendom, jer stvarno to ima prednost, ali La Padula možda ne zna da smo u lajvu. E, Stefane, danas sam samo ovlaš video tu vest. U Ajaksu inače su veliki problemi. Smijenjen je trener Schroeder, kao što znate. Danas Ajaks igra s Excelsiorom, a u Romi su problemi oko Zaniola. Mourinho je napunio 60 godina u četvrtak i proslavio rođendan izbacivanjem Zaniola iz tima. Kao što znate, Bormut je poslao ponudu, o čemu smo pričali sa Gagom, od oko 40 miliona eura. Međutim, Zaniolo i njegov menadžer su to odbili. Pozdrav, Dželile. Tako je, Mustafa Lela France. Evo, Tarik, malo preklađen. Pripremamo driblere za narednu nedelju i onda idemo opet za Bosnu poslom. Ima dosta manifestacija tamo koje ću voditi u Bosni, a i na televiziji posla. Malo će biti prenosa boksa i spremanje moje emisije. Tako da u svakom slučaju ja ću nastaviti da se trudim da se ovako čujemo vikendom uz Mozart, naravno Bet BiH, koji je moj sponsor, pa ćemo ovaj live da imamo verovatno nedeljom ovako. Ja ovako izvinjavam se što sam uleteo sad u nekom terminu, ali drugačije zaista nije moglo, jer večera se kaže mi rukomet i Roma Napoli i ostalo, i onda ja i Neša, pogotovo nakon ovog trijumfa Novaka i trećeg mesta Zrinke, ajde, reko, lagano malo da uđemo pa da se negde tu družimo. Do 15 sati, kasnije u 15:30 igraju Schalke Kel, Tako da, evo i Mislav na Instagramu čestita. Jeste, Tarik, pa nedeljom najverovatnije u nekom terminu, ali javljaću ja, znaš. Znači, ono, primere radi, ne moram ja biti normalno striktno ovdje, imam ja laptop, a šta, ne mogu nikako da napravim ovo, kako tačno stoji. Dakle, Nebojša ima 3 pogođena od 7. Šta mi je ovo? Ovo mi zasvetlilo nešto na albanskoj ligi, ja. Moram da refrešujem, ču 11 minuta nadoknade. Da, Tare, pa ćemo da vidimo. Pa naravno, Nikola, evo, Ben Rahu je došao. Od ovih zadnjih transfera, rekao, Brekalo ode u Fiorentinu.
ovaj žusto za 30 miliona ode u Chelsea, onaj Tete koji je bio na pozajmici u Lyonu otišao je u Leicester. Lyon je prodao 4 igrača, ali tako nešto i to koje Kambi. Lyon je prodao 4 igrača za 10 dana, što očigledno govori da je Lyon završio sa ambicijama ovaj u pozdrav Pajo. Čestitali smo Novaku s ambicijama za ovu sezonu, definitivno. Ovaj. Znači, 4 igrača su prodali, a ovo sam rekao za Zaniola, koji je neko rekao, da, Medin, ovaj, a da, Medine, vidi, to smo i pričali onda, ali kad smo pričali s Gago Medine, ali Bormut ima više novca od Milana. Razumeš, Roma se ponaša tržišno, ako on želi da ide, ovaj, jesam Alanga video, pravo da ti kažem iskreno, tu ima neki čudni igrača koji ja ni nisam znao, dok se navikne na nov tim Veleža, treba će mi puno vremena. Ovaj. E, Mustafa, pa bit će Velid, bit će Mikovil Topić sa Telesporta, Abdullah Ibraković, trener Kapfenberga, Nermin Bise iz Mostara, to je za Malangu zanimljivo, analiza Veleža. Luku iz Hajduka ćemo imati 7. februara, jer je Luka rekao da sačekamo da Hajduk odigra pod Lekom bar 3 utakmice da bi imali uzorak. To isto vredi za Crvenu zvezdu sa Darijanom. Sa Edom ćemo ponovo pričati, naravno, o Sarajevu. Pokušavam da kontaktiram i kolegu Ligatu za Želju, kolegu Igora za Zrinski. Ponovo ćemo imati Dinamo, tako da mislim da nijeda, naravno, imamo i Tomu za Osijek. Niko neće biti oštećen. Ovaj... Pozdrav Liu Kang. Pozdrav, a da, da, Tarik, a to, Tuzlak, Nica vodi, jeste, je, ne vodi Nebojša Nica. Si to rekao da ti je GG? Da. A Nebojša bio razmišljao da igra Nica, Lil, GG. Ne Liu Kang, ne mogu danci do titule, šalim se. Ja navijam za Francusku, ja u rukometu posle naših reprezentacija navijam za Island i Francusku. A Neša navija za Dansku u svim sportovima, to znate, ja. Nisam, Nikola. Nisam. Pa ostaće sloga u ligi, Andrej. Čekaj, ti se preziva Starčević. Zar ne igra neki Starčević za slogu? Opomeni me. Da, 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 Dželile, da. I ti si imao super, ova, imao si Adisa. Odlično je bilo sa Kemom. Evo prilike da uz Dribler gledate i Libera kod Dželila na BK Sportu također. Kod njega je bio Velid, Adis Kođić, Kemo Alispakić, također Edo Isanović, također zanimljivi gosti. Ovaj. Pa vidjet ćemo, Pajo, sve do novca. A Liu Kang, pa dobro, ja se u to ne mešam. Vidim već, pravo da ti kažem, Liu Kang, kad komentarišemo da su neki, ovaj, da su neki ljudi malo malo odmah tu javljali neke psovke, nema, ne zanima me to u životu. Ja sam stavio naslov crno na belo, 22. taj Grand Slam za Novaka i 3. i 5. mesto Zrinke Ljutić i ovaj, Leone Popović, tako da vi znate to kod mene kako ide ovaj Gizdela koga svi napadaju, Liu Kang, jel? Deni, jel to sigurno? Za Cibaliju čitao, ali znaš da volim ovaj... E, jeste, bravo, bravo, Andrej, jesam. Pa vodim ja statistiku, evo, tu su mi sveske. Radi meni mozak, burazeru, radi. Radi da pratim rezultate, pričam s vama i da mi ide nordijska kombinacija na televiziji. Ovaj. Siniša, ne, jel si me izdao, Siniša? Jeste, Malanga, Ibraković je u Kapfenbergu. Da, da, on će pričati onako o taktici tu... Ovaj, a Nermin bi se o kadrovskoj situaciji u Mostaru, novom predsjedniku i tako. Ovaj. Pa njih dvojice se sećam. Sad ću kad dođe Nebojša. Vodi odmah hamburger, jel? Dobro. Inače, jedan interesantan podatak za vas, jel to podelim sa vama, ali to ćemo da radimo i ponedeljkom kad ja i Neša vratim onaj klip. Imaćemo Dribler analize. A to je podatak da je Kaiserslautern se probio na 4. mesto na tabeli sa najjeftinijim timom po Transfermarktu. Eto, toliko da znate i vi koji se kladite koliko je to nezahvalno. Znači, ljudi su, imaju najmanju tržišnu vrednost igrača i 4. su na tabeli. Eto.
Tako je, Andrej. Tako je, Liu Kang. Vidim da je malo euforija i to sam i rekao nakon dolaska ovog Oliveire i ovi ostali par igrača i dopisujem se Liu Kang i tamo sam pričao u Sarajevu i sa navijačima i to i zaista pokušao da utičem da se mora sačekati to i da je potpuno besmisleno. Da, Hamburger vodi golom Glacela. Sa 1-0 da pričamo o tom. Za bilo koji tim, ne samo Sarajevo ako se slažeš. E, mi Slave, sad sam ti video na Instagramu. Još jednom se izvinjavam, mi smo svi u kući malo načeti, to nije ni čudo, ali tamo kad sam bio u Bosni, Senad Hadžifejzović je bio jako gripozan, pa verovatno, s obzirom sam bio non stop pored njega, mi se to malo aktiviralo, ali dobro smo izgurali, Olga je reagovala s antibioticima, pa se držimo, ali baš da nismo nekako u fulu. Asmire, pa evo od Marta, kad krene emisija, sve ostaje. Nisam još došao, nisam stigao, ali sam bio u Bosni non stop i ponovo idem. Tako da, iz Tuzle, Tarik. Evo te, Ado, spominjao sam te pre minute. Pre minute sam te spominjao da nisam ništa slagao, ali tako da u rukometu navijam za Island i Francusku, jel? Ma Gaga je bio super. Boga mi slab plasman Ado Islanda. Majke mi. A da, Heremen, Liu Kang, pa vodi Hamburger nešto, Glacel. Protiv Braunschweiga. Pa vidiš, Petre, ja s obzirom da skijanje pratim na dnevnoj bazi, ja nju znam iz juniorskog pogona, bila je peta prošle godine, ali znaš kako je to na Balkanu, dok i Novak nije ušao u top 10, niko nije pratio tenis. Pa onda nakon Janice nije bilo tolke euforije. Znaš kakvi su Balkanci, samo da pobeđuju, a to baš nije lako. Evo rukomet, niko živi, vidim onaj, ja sam se potrudio, gost mi je bio Marko sa Balkan handbala, kako su ispali Hrvatska, Srbija, tu slabo ljudi rukomet spominju. Malo bi mogla ta sportska kultura da bude bolja, ali dobro. Pa slabo je to za Island, ostaje bez olimpijske kvalifikacija koji Srbija, jel? One olimpijske kvalifikacije će uvatiti Hrvatska kod 9. i Slovenija kod 10. Ako sve bude prema očekivanju, Egipat bude ovaj... Da, ne pratim se. Da, video sam da je ona osvojila, jeste. To je ono što kažu ljudi da ne budem nepismen, ali ja se mnogo bolje razumem u skijanje i u rukomet nego u tenis, ne mogu da lažem, jel? Andrej, ko ispada iz Bundeslige, Schalke sigurno, bez obzira koji danas pobedi Kjeln, i mislim da će da ispadnu Bochum ili Hertha. Jer Hertha, Fredi Bobić je odstupio sinoć sa pozicije direktora, eto vam i ta informacija. Tarik, po Francuska i Turska. Pa vidjet ćemo Mustafa to, ali vidim, moraju ljudi u Hrvatskoj znati kad je rukomet u pitanju, a mi navijamo. Prošla su vremena redovni medalja. Hrvatska je u zadnjih 10 godina osvojila 2 medalje i jednostavno sada su neke druge reprezentacije više u igri. Evo, pogledaj Norvešku koja 3. put gubi 4. finale. Pa ja ću biti za Švedsku danas za bronzu. Pozdrav, Benjo. Šta je sa Milanom? Ma slušaj, kuno reče, neko je rekao baš da malo i Napoli ima sreću što i nema pravog rivala ove godine u Italiji, kad spominješ Milan. Vidiš da je Inter jedva sinoć dobio Dobro, Siniš, ajde sad se zezaj ti. Pa vidi, mislim da Augsburg neće ispasti nakon ovih dobrih pojačanja, Dželile. Demirović je u super formi, iznudio juče penal, došli su Beljo, Čolina, Jeboa, Cardona i Engels. Pošto ja sve pratim, Augsburg se jako pojačao i ne govorim bez veze. Da se nisu pojačali, oni su i dalje u borbi za opstanak, daleko toga. Ali Nebojša i ja smo mišljenja da su odlično odradili prelazni rok i imaju odličan trio napred. Demirović, Beljo, Beriša, koji je meni Nebojš jedan od boljih od ligi u ovom momentu. Tako mislimo da će zato Augsburg da... Bolji od Bohuma Augsburg.
smeto, jednostavno mislim da je bolji. E, Mislave, za koga navijam u rukometnoj Bundesligi? Tu se mesen. Volim Magdeburg, Flensburg, a ima i Stuttgart. Ja. Šta je Ado, Bosna, Island, 23. Zezaj, zezaj, Siniša. Ja. Da, nema Luke već dugo. Ovaj. Kasnije ću se prebaciti Abu Dhabi na futbal, jer sad će letovi u 2.15. A usput... Ja sam ti rekao najboljše da će ofte bro da dođe tu. Tako da miksamo ja i Neša. Ovaj. Aha, to misliš, da. Čekaj, da, te kvalifikacije, otišao si ja do unapred. Ba to je ket. A, jesam ja naklonjen Dederu, pa zbog jene, Marko. Zbog jene, pa što, nema tu šta, to je javna tajna da sam naklonjen Dederu. Ja, Nebojša Mislav navija u rukometu za Geppingen. Pa gdje nađe Geppingen? A dobro, ajde. Nebojša navija za Flensburg, jer je to praktično danska ekipa u Bundesligi. Ja. Pa Boga mi, Siniša, mi gledamo s Romom da se nekako dočepamo ove lige prvaka. To nas zanima. Ovaj. Pa evo, Ado i Lazio se bori za to. Praktično je Lazio i Romi je odlično što je Juventus izgubio ove bodove. Mislim, ja to baš ne volim da dobijam na poklon. Ovaj. A to, Mustafa, pa dobro, vidi, transfere sam ispomenuo ove zadnje. Evo, kažem, ovo sam bio, i inače, te transfere, kad sam spominjao kako i drugi prodaju mnogo igrača, da mi baš i nismo toliko moćni, ko što mislimo, i kad sam spominjao one Norvežane, pa onda igrače iz Francuske, onog Danca, što ću u Leicester, Salzburg je kupio klinca Gluha iz Maccabi Tel Aviva za 7 miliona eura. Znači, čovjek iz izraelske lige odšao za 7 miliona eura. Više nego Goršić, koji ima gol i asistenciju na svjetskom prvenstvu u Southampton. 7 miliona eura, kada govorimo o transferima. Tako da, ovaj... Da znate to. Pozdrav, Ernade. Kako se ne bi sećao Stefansona, igra za Magdeburg. Bio jak igrač. Ja. Pa, ostaći u Juventusu samo u slučaju da ne bude nepristojna ponuda. Danas je novac na prvom mestu, Andrej. Nema tu, ovaj... A, da, Krešo Kozina, jeste. Mogao bi, Mislave, videti njega da nam ga uvežeš u špehara za dribler. Osvojio je i Zagreb ligu šampiona, Pajo. Je li Zagreb bio prvak Evrope? Pa nisam nešto to. Ja sam od Atletika digao ruke, Ernade, Boga mi. Nisam uopšte nešto se toliko uzbudio. Toliko mi je sezona Atletika, ne kao ovog Mustafinog. Jel Mustafa bio žreb za taj kup? Konosto, Real Barsa, Osasuna i Bilbao, jel? Je li izvučeno polufinale? Ja. Edine, jel? Pa, ja bih volao da ne bude na visini zadatka. Pa, Vado, javi se. Bićemo na vezi redovno, sad ću ja biti počesto dole. Slažem se da je katastrofa. Pozdrav Nikola. A nije još izvučeno, ok, u ponedeljak. Danke. E, bravo Marko, znači bio sam u pravu. Bravo. Znam, mislim, rekao da proverim sad u ovom. Jo, mama, što mi vruće. Pa je li dobro jutro, je li dobar dan? Blizu je to. Ima mi prijatelj restoran u Ilijašu, Ado. Otvorio. Da, dva puta. A dobro, sad Pajo, ako si mislio Liga šampiona, Kup šampiona, nije li to isto? Ovaj. Pa dobro je krenuo, ima onaj poništen gol. Dobro, juče baš i nije nešto kad smo gledali Kai Lajc, ali polako nek se navikne. Ali bit će on, što je rekao Denis u dribleru, sigurno prvi napadač Hrvatski. A, kako se ne bi sećao Darije Domračeve, beloruskinja koja je u braku s Ole Ajnarom Bjerndalenom. Pa Damire, to valjda neće biti problem protiv Istre.
Pa ne mogu sad. Hamburger će, a vuće hamburger ove godine. Pa 52, evo sad ćemo da vidimo, letovi počinju za 25 minuta. Mi sad ovdje ispratimo kraj kombinacije, ali dobro, moćemo malo i dodemo na cvajtu. Da vidimo do kraja prvog poluvremena šta se dešava na cvajti. Pozdrav, Admire. Jeste, odlazi Simeone. Da, Marko, to sam rekao na početku, ali ljudi, ja ne znam šta se desilo s Brekalom. On je bukvalno ostao bez svjetskog prvenstva, kod Nike nema pardona. Nije ga niko gurao, iako su zemljaci praktično, onda je Brekal ostao bez svjetskog prvenstva u Kataru. Mora on malo da se uozbilje Brekalo, znaš. E sad u Fiorentini, to je jugoslovenski tim, imaće tamo Jovića, Milenkovića, koliko već ima ovi naši tamo, pa ćemo da vidimo kako će da se snađe. E, Sole, pa snalazim se. Zato sam rekao, ajmo reko neki lajvić tamo do 3 sata da obavimo. Pa ćemo lagano, posle igra Hajduk u 5, u 6 je onaj meč za bronzu. I večeras, naravno, finale Roma-Napoli i u 3 sata ove dvije utakmice Snešinog tiketa. Pa dobro, Kiki, ali ipak je Brekalo uradio više od Kalilović. Gubi Bielefeld. Joj, što ne mogu ovaj Sandhausen, ja stvarno, mislim, svako ima pravo da navija za nekog, ali zaista ne mogu da verujem. Ja. Sandhausen. Nije dao Al Gadiljuj. Nije nego Kinsombi. A, Kiki, Neša je juče pogodio Darmstadt, mislim, pao je na Niki Kovaču. Na jednom tiketu igrao je na Wolfsburg protiv Werdera. Premda je to, inače, u Wolfsburgu poništen jedan gol, pa je bio onaj VAR, moglo je to da se okrene i drugačije. Onda je pogodio 3 utakmice, ali danas ima težak posao. Celta, Oxer, Brest, baš jake utakmice i Legija lagano. Tako da je na pola puta, prošli put ga je oborio Valencija. Odvratna Valencija ga je oborila prošli put. Ja sam se strašno oznojio, eto. 2-0 za hamburger. Ja, što sam se znojio. A čekaj, Mustafa. Ma gotovo je sa transferima utorak. Ne verujem da će nešto senzacionalno da se desi. Siniša, da, Kasa ima, možda je vrijeme da se povuče, ljudi. Pa morate znati kada se povučete. Pa mislim, kako čovjek s 51 godinom, ja to cenim, ali... Da, 2-0 za KSV, to smo rekli. Ja mislim, Mislave, da je Goldberger čak i dobio pasoš tadašnje SR Jugoslavije. Ja mislim da on ima ku uspomenu taj pasoš. Pa jel si naplatio to, Kiki? Dođi nešto. Da, dođi. Dođi, sedi. Pa dosta tebi, Kiki, treba. Osijek, Hajduk, Livaja. Čekaj, Hajduk pobjede, Livaja daje gol. Pa nako napadač, pa je Diego Costa. Nisam baš neki njegov veliki fan. To ćemo znati, ali mislim da bi trebalo da igra Benjamina u prvoj postavi. Da, kad si kod toga vidjeli ste, Kamuli će naravno igrati za Bosnu. Ne znam čemu uopšte je bilo neki dilema. To mi je malo čudno. Pa normalno će da igra za Bosnu. Ne vidim razloga da je to neka čudna vest. Belmine, Nebojšu to pitaj. Ovako volim da prognoziram. Yes. Da. Twente 1-1 protiv Feyenoorda. Nebojša, aj pogodi ko je dao god za Twente. Hoće da probaš? Neće da proba. Da vidimo, Van Wolfswinkel si rekao. Da. Sad ću ti reći, samo da mi otvori. Naredne nedelje igraju Feyenoord, PSV. Da, ja mislim da Siniša, on ima Brenet. A to je onaj što ga je Zvezda tražila. Da.
Dobro je. Ovo nam ide na ruku 1-1. Milan sa Suolo 1-4. Pa, boga mi, kad bi Roma uspjela da osvoji bod... A ko je precijenjen? E, sad ne znam do kad će, s kim ste pričam. E, da, 5-5, bravo Nikola što si spomenuo tu utakmicu. Mnogo je ovaj podataka, svaka čast. 5-5, ovaj Grk Pavlidis dao 3 gola za Alkmar. Polako, Ernade, naredne nedelje, Feyenoord, PSV, a evo sad igraju 1-1. Slušaj, nek dođe u Chelsea, nek oni plate, Benfici neka vode. Ja i Nebojša navijamo za klubove koji stvaraju igrače i živimo od bogatih klubova. Tako da mi volimo kada Real i Chelsea plate naše igrače u koje mi nismo uložili ništa. Tako da nemojte me pogrešno shvatiti, ali ja volim da moj klub zaradi. Moram biti pragmatičan. Kupi jeftino, prodaj skupo. Tako se to radi. Ko Salzburg što radi. Jedva čekam da idem u Salzburg na proleće da napravim jednu reportažu pa ćete vidjeti. Ja. A šta? A, Villarreal. Ma ne volim ja Villarreal, Petre, isto. Mislim, ja ni ono poštujem, ali ja nisam navio za Villarreal 2 puta u životu. Ja. Vi mnogo više volim Bilbao Sociedad. Ipak su to klubovi. No... S Austrijom imam 1-10 danas u skijanju i sad upravo dobijam nordijsku kombinaciju. Nebojša navio letovima za Graneru, da ja za Krafta. A Olga za Kubackog. Zezam se, nije Olga, ne voli Kubackog. Beljamine... Imaćemo mi naredne nedelje dosta gostiju iz Bosne, a već smo to pričali. To dok se ne promene mnoge stvari, moj Benjo, tebi odgovaram, to mora da bude sasvim druga priča. To mora da bude sasvim druga priča, kad ti sad i nemamo toliko vremena. Pobjeda. Dobio sam i nordijsku kombinaciju, odlično. E pa dobro, Mustafa, to ti je sad, znaš, kako da vidim, stvar, razumeš, ukusa. Schmid je drugi, ofte bro, Geiger četvrti, Reteniger peti. E, sad ćemo da odemo na Cvajtu. Dok ne počnu letovi. Ovo čujete komentatora sa austrijske televizije. E, a ovdje ćemo da podesimo sve. Pa dobro, znaš ti naši kad odu Nikola u Arabiju, čas ih ima, čas ih nema. Ali dobro, uzmu novac, sad šta će. Odakle ti to da Kraft navija za Bayern, 52? Je li moguće da Kraft navija za Bayern? Jao, sad će Nebojša još više da ga ne podnosi. A nije ni da meni ne odgovara, ja. Da mi odgovara, ja. Siniša, ali to Šalke mora da vidi, jer je to posljednja šansa za Šalke. Po meni danas protiv Kelna. Čak mislim da ako danas ne budu dobili, da možemo da kažemo da su ispali. Moje mišljenje. Što, Ernade? Pa ima fini letača, šta ti je? Pa rekao sam, Nikola, zamišlja, to ti naši odu tamo, treneri, nekad i ako se, pa, dobro, Dalice, recimo, tamo dobro snašao bio. Ali mnogi se ne snađu, ali šta ću, dobio novac za ugovore, Ma, joj, to smo pričali, Mustafa, to se ja borim protiv toga. Mislim, stvarno, ja ne mogu da verujem da je utakmica Bournemouth Brighton nekom važnija od Ajax Feyenoord, ali ukusi su različiti i ne želim da ulazim, naravno, u te ukuse i mi se ovdje razlikujemo. Ako se ja sa rođenim bratom razlikujem u nekim stvarima, ne znam što se mi ovdje ne bi razlikovali u nekim stvarima. Šimundža je sad u Ludogorecu.
Pa ja mislim da će Šalke da... A, 52, hvala na info. Nešto objavljivo je na Instagramu. Da navija za Bayern. Navija za Bayern, Austrijanac. A što ne navija za Rapid? Pa čak i Austriju, Beč ili ko Vincent Krikmajer da navija za Las. E, moj kraft. Ali ne mogu protiv njega kad navijam za Austriju u zimskim sportovima. Je. Telefon. Stefan Savić bio dobar, pogotovo u Cityju. Dobar. Pa, između ostalog, to je to kad spominješ Mislave Slavena. E, za Freunda znam. A dobro, uzeo je jedno svjetski kup. Maker 14, golovi Dortmund Leverkusen. A, za leto, polako, Mustafa, joj. Znaš koliko ima do leta, veliki događaj su pred nama, muće. Zemljak naš, veliki, veliki događaj. Evo sad idu svjetsko prvenstvo u skijanju, u biatlonu. Lige, kvalifikacije. Da, Mitar Mirić i Drezba. E, majko moja. Ne znam da li da zakačim na društvene mreže sliku Mitra Mirića u dresu Bajerna. Pa jel, Mujkeks, pa ne razume se ja u tenis. Vidim da je pobedio čovjek svaka čast, 22. Grand Slam, ali nisam ja tu sad stručnjak da pričam o tenisu. Eto, mogu pričam što je Lamparter dobio nordijsku kombinaciju, to se razume. I u skijanje da je Lena Dir pobedila Šifrin. Pa da, 52. Što nije valjda za Hauser? Pa Austrija i Francuska su moje nacije u zimskim sportovima. A nebojšine su Norveška i Nemačka. A ja sam Austrija i Francuska, ja. Kolašinac igra odlično u zadnje vreme. Znaš da je bio u jednoj krizi, a sad će evo produžiti ugovor. Je. E pa Niko, pozdrav Roko. Slabo ti ja to, Andrej, mogu za Ligu prvaka. Sto timovi koji nisu moji. Nijedan moj tim ne može da osvoji to, pa ja to onako. Meni sve jedno, pravo ti kažem. Aj mislim ono. Kako može moj klub da osvoji Ligu šampiona? Ne može nikako. Tako da nisam onda u nekoj... Ja više pratim Ligu Evrope i Ligu Konferenc nego Ligu šampiona. Kako nisam i Slave pratio, bila velika euforija i to ti je to. Ja. Podravka, jel? Kalaus i Posavec. Twente Feyenoord 1-1. Milan sa Suolo 1-4. Al se cepaju tiketi, Burazeru. Al se cepaju tiketi. Bielefeld gubio Sandhausena je. Šifrin, stiče Stenmarka, moj 52, jed. Pa, boga mi, Benjamine, tamo je konkurencija, ima ovaj Abuhlal, koji igrao za PSV, a Toulouse je dobar, znaš. Ali mislim da će biti dobro za Hamulića, što Toulouse je poprilično odvojen dole od na tabele i onako ne bi oni trebali da budu pod pritiskom, znaš. A Toulouse inače ima veze dosta s Holandijom. Oni dovode dosta igrača iz Holandije. Tako da to ima veze što je Hamulić završio tamo. Pogledaj sastav, ima Van den Bomen, Spiering, Zalinga, Abuhlal. Mislim, koji je Marokanac, ali je rođen u Holandiji. Tako da to kad malo pogledate između redova, ima veze sa tim. Lize Tereza Kauzer. Znam za sestre Posavec. A one su iz Lokomotive, da, Kalauci iz Podravke. Dobro, ti to pratim. A, Mujkek, slušaj. Mora da imaš malo i to na dužoj bazi. Evo, neko je sad spomenuo, sad ću ti zbog Zrinke Ljutić, opet mnogo više ljudi prati skijanje. Evo, sad postavite pitanje, da li će ljudi u Srbiji toliko da prate tenis kad se Novak povuče? To je svuda tako, nije to nikakav... Znaš, tamo gdje si dobar, to ljudi prate. Pogotovo ovdje na Balkanu. Šta dan se briga za košarku? Pa ljudi ne igraju košarku. Šta je nije briga za košarku? Norvežane, šta je briga njih za košarku? Gledaju futbal, zimske sportove, rukomet. Sad čekaj. Od
Vodi Pauli u Nürnbergu. Pa ne bojša, kad pa Karada ide u Kjeln? Pa evo ga. Pa vidiš što izgleda. Vodi Pauli u Nürnbergu. Važna utakmica u borbi za opstanak. Čini mi se da ne bojšu poprilično vata grip. Mrtav je danas nešto. Mislim da će gore da prođe od mene i Olge. Olga se izvukla. Jesam ja popio onaj paracetamol? Sa stola, ja mislim da jesam. Nebojša, proveri da li sam. Ne znam da li sam popio paracetamol. Hvala Dejane, apsolutno. Čekaj, Nikša. Roko, da, da, troje prkačina. Sad ja Nikola brojim. Ja. Ma dobro, ne, Mustafa, svako ono prati, razume šta voli, to je ovaj Kajduk 3-1, Pajo, Juve Monca 2-0. Joj, ko ovo spomenu, Lado spomenu hamburger. 2-1, 3 plus u prvom poluvremenu je. Šta je na Twenteu? Ne mogu da sve upratim. Ovdje mi je cvajta na ekranu. Pa idem na letove i pratimo. Jedan jedan je na Twenteu i dalje, jel? Word Prouds, pozdrav. Dolazi Hajduk tu. A šta je sunce u Umagu? Kolika je temperatura tamo u World Pro? Moja majka bi voljela da ode do Istre. Njoj je Istra lepa. U stvari, majka moja reka da je Opatija najlepše mesto. To je u Istri. Rovinj. Rovinj je Opatija, ja. Pa Boga mi, Ernade. Da, da, to je Mustafa i najbolje. Malo nekad kasni, ali nije ti to sad tolika frtutma, razumeš, minut, dva, to stvarno nije nikakav razlog za neku dramu, kontaš. Ja. Pa Samir je moguće, pa izgubit ćemo od Napolija, verovatno, nemam nikakvu iluziju, tako da veruj mi, tad se igra finale rukometa, pa ću ono u pauzi rukometa dodem da vidim šta Roma radi, ali ja i Nebojša nemamo nik... 10 stepeni Umagu, fino je. Hvala Word Prous. Kuda sam ja sve... A moram ti reći, to je dobro. Evo, temperatura u Beogradu je 1 stepen. Ima snega koji ne pada. Sutra će biti 3, utorak 4. Koda sam voditelj meteorološki. Pa vidjet ćemo, Ernade, to mi isto neko malo prepitao. Twente Feyenoord 1-1 nadoknada. Još što bi volio da Valencija izgubi od Valladolida. Što bi voleo, zato što su Nebojši oborili tiket, znači... Eto. Ko je dao god za Nicu, nisam video. Odoro, Mustafa, imao si na ovim arenama rukomet isto ovaj. Jel Deni u Brodu 2? Pa ne može u Slavoniji da bude ko u Istri, moj Deni. 2-0 za Zandhaus. Ne boj se, dva put imaš pravo da pogodiš ko je dao gol za Nicu. Ne? Labor. Evo, pogodio je drugog puta. A to bi Olga pogodila. Labor i Delor, čuveni tandem. Ma ja volim sneg, moj Word Pro, znate da je Maki fan zime. Olga ne voli da je vidi ni na slici, ali različiti ukusi, šta će. Ona voli Mediteran, jete. Pa Dejana je dobar ti izbor. Jo, kako Union dobio juče Dejana Kjertu. Peti put za redom je Union dobio Kjertu. I daj, pričali smo dosta o Brightonu i Brentfordu u ovim, i sa Losom i sa Filipom Markovićem. Stvarno ja ne navijam za njih, ali jako cenim to što radi. A PSV kad oće, Dejane. Kad oće. Kad oće.
A još će Hajduk kupovati. Pa zar nije, a misliš uz ovog Benrahua što je došao, Kiki? Ma Napoli je prvak, a Napoli ako ne bude sad prvak, oni nek se ubiju, jad. Da, mislim da će Strajnić ili Matić, ja se nadam Strajnić, Nikola. Pa Samir je po broju pobjeda, pa po mnogima je najveći, ali moraš da znaš da je možda nekom najveći Kamil Štok, nekom Adam Mališ, nekom Sven Kanaval, nekom Martin Schmidt. To ti je isto, znaš. Nikenen, jo Bože, kako on, znate ono da je on na kraju igrao go u onom klubu da bi zaradio novac, mislim. Onda je sve propio, prodao medalje i na kraju umre od alkohola zapravo. Umre od alkohola. Možda uz kuću izlazećeg sunca je umro. Ja. Ko mi je najbolji glumac iz Bosne, mi slave? Zijak Sokolović. Aha, pa dobro, Deni, ko su ta dva imena? Recite mi imena. A, Siniša, završio si seriju, jesi gledao do kraja, bravo majstore. E, Siniša, kad smo kod serija, preporuka, ti si fan, preporuka Damer. Netflixova serija, 10 epizoda o jednom od najvećih svjetskih ubica. Onaj što je dovodio muškarce i ubio. I jeo. Mislim, moram reći uvod, tako je bilo. Jeffrey Damer. 10 epizoda, odgledaj, mi smo odgledali 8. Večeras završavamo tu seriju, to je preporuka. I preporuka Frontier sa ovim Momom. To smo isto odgledali 3 sezone. Od 8. Pajo. Od finala kupa, od 12. pardon. Od finala kupa šampiona Liverpoolu Roma. To je bilo 84. Dobio Liverpool na penale. A Vrsaljko da se vrati u Hajduk, jel? Ima Edine Jamano. Pa bravo. Njega nisam spomenuo, eto kad pogledaš što ti je ko za fudbalere. Glumce, glumice. Možda desetak imena da... Šliren Sauera sam zaboravio. Bravo, 52. Eto, nabrojali smo 10 ljudi. Eto. Rekao sam Kanaval, Schmidt, vi me opomenuli, Aman, Schlieren, Sauer, Mali, Štok, Nikenen, Kraft. Mislim, i Kraft ima, a Rioju Kobajaši, pa i on ima 29 pobjeda u svjetskom kupu. E pa dobro, Ernade, vidi, ali Mustafa Nadarević se vodi ko, mislim, dobro, on jeste iz Bosne, ali on se vodi ono ko hrvatski glumac, ali dobro, sve jedno, naši smo. Ali se vodio tako, pa zbog toga sam, nisam rekao, a njega sam i upoznao. Mustafu Nadarević, koji nije više, nažalost, među nama. A gledao si Damera, bravo. E, stavi Frontier. I šta smo još nešto odgledali? Da bi mogli da preporučimo. Jane Ahonen, pa vi ste veliki znalci, zato idemo sad na letove za koji minut. Boga mi, idemo na letove uskoro. A, Fero da se vrati. Ne, nije mi poznat taj Cigalko. Nije, sad na prvu je. Mislim da sam Pajo gledao odavno. Da, umro, Boga mi je bio mlad čovjek, Saša Petrović. Ja sam, nažalost, isto meni otac nije imao mnogo godina. Kad je preminuo, imao 66, a ovaj glumac je bio još mlađi, jel tako? 61. Evo nas na letovima. Gotovo, Feyenoord Twente, odličan rezultat. Evo ti Nebojša šanse. 1-1. Ako pobedi PSV Feyenoorda naredne nedelje, mogli bi tad imamo live dok igraju Feyenoord Twente. Da li sam ja tu u nedelju? Ako budem tu u nedelju. Serija Čovjek i Buba.
Da, da, raskinu je ugovor s Vitezeom, tako je. Znači, 1-1 Feyenoord Twente. Nije došlo plus 3. Pa Mustafa, mislim da RTL je većina ljudi gledala. RTL se etablirao kad je rukomet... Nebojša Milan sa Suolo 1-5. Je li moguće? 1-5 Milan sa Suolo. Letovi. Ovo su ljudi sa najvećim, znate šta, u svetu sporta. Mislim, znate na šta mislim, tako se kaže žargonski. Realno je. Veldin Karić, Varaždin i Maribor. No, da vidimo, dakle m. Nica vodi protiv Lila 1-0. U Cvajti Bielefeld Sandhausen 0-2. Hamburger Braunschweig 2-1. Medić je dao gol za Pauli, ja zaboravi da kažem. Nesuđeno pojačanje Stuttgarta Medić. Ja rekao, oće naše, da ponovimo, Novak 22. Grand Slam, Zrinka Ljutić 3., Leona Popović 5. E, da smo u rukometu tako dobri. E, počeli su i letovi. Odma. Odma 225 metara Bresadola. I 225 i po je. Pa koliko je učišao Graneru? 239. Pazi, kad je Bresadola 225 i po leteo je. 2-5. Ma neka. Cepaj, ko je igrao 7+. Ide po dobitak. 2-5. Pa tako se igra. Ali još neće da stignu AZ i Utrecht. 5-5. Dakle, rekli smo, letovi su počeli. Nica Lille 1-0. Završeno Twente Feyenoord 1-1. Opominjem vas za rukomet, ne zaboravite, u 18 met za bronzu. Naravno, Hajdukovci će da se uključe na drugo poluvreme, ali Hajduk igra u 17.10 i u 20.30 odlučite se. Ili finale rukomete ili Napoli Roma. Ne može sve. Boga mi, jel se leti? Misliš, braco Nikola? A, Ernade, vidiš, to je moguće. Gallardo se čeka godinama da dođe u Evropu. Gallardo možda preuzme Ajax. Marcelo Gallardo, a ja sam uvijek mislio da će onda preuzeti Monako, Ernade. Seća se da je Gallardo proveo u evropsku karijeru u Monaku. A to bi bio dobar potez Ajaxa, Boga mi da ti kažem. To bi bio dobar potez Ajaxa. Koji je bio broj 1? E pa nisu krenule. Pa kako već prevc broj 4 je? Jao, Nebojša, pa ovo je startna lista od juče. Zato je meni ovo čudno. Pao prevc. Aha. Nisam vidio, hvala 52. Ti si znala zimski sportova 52. Pa dobro, jedine, Ajax je malo, ali Ajax je Ajax, brate. Pa, znači, Nica nije promenila igru, Dejane, jel? Nica nije promenila igru kad nema Favra. Jo, stvarno igraju malo ružan futbal u Nici. A imaju jako dobar tim u biti, Pa ja slabo gledam taj RTL, Pajo, osim kad je rukomet, brate. Ernade, ako Ajk bude prva, grčki od Makija ručak za tebe. Može. Dođem dole u Herceg Novi, častim te ručkom. Pao je Petar Prevc. Pa vidiš, ma Rusija kiza Prevca je.
Zato što nije Prevc juče ušao u drugu seriju. Zato, mislim, startna lista nije kao u svetskom kupu, pa dok smo aj Nebojša skontali to malo u ovom praćenju rezultata i sve ostalo. Je. Da, 52, u pravu si. Ne, i mi smo sad skontali, letovi su odvojeni za poredak, znaš. Tako da će danas biti ona startna lista kako je bilo juče. Ja sam evo sad skonto, pa otkud Ukrajinac sad? Znači Ukrajinac posle Prevca, mislim. Gde si, Davore? Hoći ti gore ili ćeš tu još biti? Mi smo do tri. Do tri smo mi. U lajvu. Ovo kaže Molgija koji se bude prispavalo da je ne smetamo da ide u gornji deo kuće. Nije. Ovo mota Olga za svog sina Marijana. Ja uzmem filter i duvan, a mamička umota. I tu Olga može da umota 70 cigara za pola sata. Ja mislim kad bi bilo svetsko prvenstvo u motanju duvana da bi Olga uzela zlatnu medalju, suvereno je. Nebojša nam je danas u autu s obzirom da ga izgleda vata grip. A tek će onda dobije grip večeras kad Francka dobije Dansku. Ta će da dobije temperaturu. E, Siniša, ne može to batu, ne može, ja sam novinar. Da sam fudbaler ili pevač, pa da plaćam cigare 5 eura. Ovako, to je skupo. Jeste, Mujkex, prvenstvo u motanju duvana, jeste. Ja, ljudi, stvarno treba da se divite letačima, zaista, mislim, ovo toliko herca treba imati da se spustiš u ovu dubinu, a to mršavi momci, mislim. Pa taj tip znam da bi dali 250 eura mesečno. E, da, Siniša, kaže moja majka da nas dvoje pušimo taj sobranje da bi nam trebalo 250 eura mesečno burazeru, samo za cigare. Nisam to pratio, Ernade. Sad mi reče, Mustafa mi rekao rezultat. Ma ko će još i to stići? Ja Argentinu pratim od Južne Amerike. Ma ne, naravno, Siniša, zezamo. Sa mnogi me pitaju, jel to? A moram da se ogradim. Znači, neko pomisli da sam naglo se obogatio. Ma ne bi da ležim na milionima iz principa. Ču da dam 5 eura za cigare. Pa bolje poklonim nekom 5 eura. Da baš ono ima mnogo para. Ja. Što kaže moja Olga, nije svako komane iz Liverpoola koji deli, ja ima. Neko ima pa ne da. Šta će? Mane deli ljudima. Što kaže Olga, neki su toliko škrti pa neće saraniti s parama onolikim. Treba davati. Zato je Mane majstor. On daje, pomaže ljudima. 52, spreman se da idem premijerno prvi put. Prošao dva puta, ali nisam nikad gledao takmičenje. To mi je velika želja. Tako je, Alene, nego šta nego za Francusku. Svi koji su za Francusku su moji prijatelji večeras. Dobro, i ovako ste mi prijatelji, ali... Ba da, Siniš, ono kao, znaš, kao, pušim sobranje, pevač sam, futbaler, maneken, je. Jesam, Benjamine, čuo, mali je Slobode, bio na klupi prošle nedelje prvi put. Ej, makio da promakne neko. Da. A uvek su ljudi iz Bosne igrali za Osijek. Šta ti je? Vazda u istoriji bilo Bosanaca u Osijeku, je. Pa, Boga mi, nije nemoguće 52 iza svetsko. Nije nemoguće. Semire, tako znači, proti Makija si, na strani si mog brata. Kakvi danci? Da. Najlo Merović, klinac. Ne igram igrice, Davore. Pa, Roko, mislim Darmstadt i hamburger. A treći će biti Kaiserslautern, nadam se.
što me nervira ovaj mali Konstantin Schmid, Nemac. Vidjet ćemo 52. O, Nikola, meni je udaljen stadion Obilića 4 stanice trolebusom od moje kuće. I tamo kupujem Neši Olgi kinesku hranu koja je naslonjena na stadion Obilića. Eto. Napušten stadion, niko ne trenira, ono. Preko puta je Sinđelić, preko puta ulice, tu se nalazi centralni zatvor. Ovi zatvora mogu da gledaju utakmice Sinđelića, koji igra u Srpskoj ligi, a Obilić je preko ulice teren. Eto. Tako da je to meni jako blizu, pa jako dobro znam šta se to dešavalo. Je. Ako Bog da, Ernade. Jest. Igrao je sa Bayernom i Atletikom Obilić. E sad zamislite to. Pa znaš ono, Nikola, kad je Bayern došao, sleteo u Beograd i otišao odmah posle utakmice. Da ne ulazimo u politiku. Sećate se svi šta je bilo. Je. Pa dobro, pazi, World Pros nije bio uvek kriminal. Obilić ono bio tradicionalan beogradski klub Raje do tih dešavanja koji su bili. To bio ono beogradski derbi, Sinđelić, Obilić, ono, znaš, što bi rekli u Zagrebu, kvartovski derbi. Ili u Sarajevu, ono isto derbi Raje, znaš. To je imao taj šmek, ono, išli ljudi, igrala su utakmica u 10 ujutru. I ono, znaš, baš je bilo popularno. Onda poslije to desilo što je desilo i sad klub više ne postoji. Pa da, to su Ernade 4 kandidata. Pratio sam im tamo rezultate, ali ne mogu oni, jel Davore, da igraju prvu ligu kad je to praktično tu. Vidio si onda da je onaj projekat Splita nije uspeo sa onaj, kako se zva onaj Splita, opomeni me onaj, što je kupio RNK Split, stao mi mozak je. Kako zove onaj industrijalac, Davore, što je bio na čelu RNK Splita, stao mi mozak. Daj da me neko pomene, sve sam pratio. Pa kad je igrao Križanac za Split, Žužuli, Žužuli, Žužuli. Ja. Bravo, stao mi mozak. Slaven Žužul, je li tako? Pa znate ono da je Split igrao Evropu 2-3 puta. Znam ono kad se onaj Biglić vratio, pa imale, pa Rebić je Split. Sad je Split u trećoj ligi, je li tako? Ako se zove ono, da me opomenu Splićani, jel, onaj Park Skojevski, tako nešto se zove, gde je Split igrao. Opomenite me, Žužuli, Žužuli je. Tako je, Obilinović igrao, bravo Siniša. Fulam, Domžale, Torino. Mislim da je Split igrao sa Torinom. Da, da, Park Mladeže, da, Park, čuju mene Skojevci, je. Jao, da, nije to više treća liga, nego četvrta liga, tako je, tako je. Četvrta liga, ne treća, jer je došlo do reorganizacije. Moja greška. Ma igro je posla one kvalifikacije, dobio one Izraelce, ja mislim. Je. Kakva čudna startna lista. Ljudi, mi smo već sat vremena zajedno, pola sata i rastajemo se. Da vas pustim da ovo kasnije na tenane gledate, ali dobro, fino smo se družili danas. Ne, Benjamine, Bešiktaš više ne računa na njega, na Kasić. Jeste, jeste, Darijan Nedeljković, jeste, doktore. Čuli smo se i kažem ti ono da Zvezda odigra dve utakmice, malo da vidimo ta pojačanja i onda će Darijan je gost samo za Zvezdu, on je ekspert za Zvezdu, sve zna šta se dešava i mislim da je stvarno jedan od najboljih novinara, nije što mi je drug, naravno Darijan je iz Mozarta, to znate, uvezani smo svi i mislim da će Darijan imati odličnu informaciju o Zvezdi kao što su drugi gosti imali o Dinamu, kao što Luka ima u Hajduku i tako. Odličan je Odegaard, iako Eldar, ja mislim da on može još bolje. Još bolje. Da, za potkaz. Darijan će biti gost u Dribleru čim Zvezda odigra dve utakmice. Kad čuli smo se baš pre neki dan, da imam uzorak, znaš, doktore. Zato ću i sa Lukom da o Hajduku pričamo, da Hajduk odigra danas sa Istrom i da odigra s Rijekom i onda da imamo malo uzorak, znaš, svega toga. Jel Dex Dexter? Je se stvarno zvao tako, znači da sam u pravu.
Da, vidiš ti, et. Pa boga mi Tomo, Udinese može sad kad su Juve oduzeti bodovi, sad je to zanimljiva borba za sedmo mesto. Mogao bi Jurićev Torino, mogla bi Fiorentina, Juventus. Jel tako? Sad kad Juve oduzeti bodovi, gore imamo Napoli, Inter, Milan, Lazio, Atalantu, Romu. Tih šest mesta je fiks plac. Samo din Dominik Petera. Sad ćete vi da vidite na kraju serije kad ja i Nebojša ratujemo. Krafti Granerud. Di Natale. Sećam se svi. A ne, da, Mihajlo Pjanović, pa igra Zovku. Goran Drulić. Bila ona afera oko njegovog transfera u Seltu. Branko Bošković, volele ga cure, igra u Rapidu. Škorića malo manje se sećam, a Gvozdenović mislim da je bio u Brižu. Aha, moj keks. Da, bio je na klupi Rijeke, moj keks Bristrić u prvom delu sezone. Sad mi nije sveska tu da vidim da li je ubeležio neki nastup. Pa znaš šta, doktore, kad vodi Zvezdu, moraš da budeš prvak i moraš da je odvedeš u grupe, da prođeš grupe. Daleko je još to od Miloja, moj doktore. Može, neko je gore spominjao Miloja, može Miloje nekom da se sviđa, ne sviđa, ali Milojević je uveo Zvezdu dva puta u Ligu šampiona. Izvinite, da li to nije bilo lepo za oči, da li je to bilo onako ovako, murinjovski, molim lepo, bujrum što kažu, ja sam praktičan lik. Ja. Da, Davore, rekli smo to na početku lajva, pa da vidimo malo da digne karijeru. Zrinski, naravno, jer je već prvak. Tuzla je otpala iz igre. Pa Željo, Sarajevo, Bora, Široki, Velež za tri mesta. Meni čini da bi ipak Sarajevo moralo. E sad ovde stvarno ne bi mogao. Zrinski i Sarajevo sigurno. E sad za ova dva mesta Velež može i preko kupa. Široki, Željo, Borac. Dobro, Tomo, znači... Služi me pamćenje. Ma kakvi Tomo, to Hajduk dobija 3-1. Pa je rekao da će biti 3-1 za Hajduk. Ne, diskutujemo o tom. To je stvarno, mislim... To, ajde. Nebojša imao Hajduk na onom tiketu, naravno, ovaj, koji mu je juče pao zbog Nike Kovača. Ma da, ima Ernade toga oko te reorganizacije. To. Ja sam i zaboravio, ja se seti pre neki dan Lako Runje, jer onaj Lukas Perez koji igrao za Arsenal se vratio u Lako Runju. Ali ne pratim tu treću špansku ligu, nemam pojma. Nije mi ta ni druga španska liga nešto pre. Mnogo više pratim seriju B. Mnogo me više zanima serija B. Ovaj... Nego sekunda, ali dobro, po ukusima. Da, Lukas Perez. A, dobro, Nikola, meri se samo ulazak u Ligu šampiona. Dokle lete ljudi, jat. Da, Livorno, levičarski klub. Levičarski klub Livorno. Kako ono beše s toje stvari? Je li Milan završen? Na kraju ćemo live-a samo da vam saopštim i ove planove za ovu nedelju, da znate kad ćemo šta. Da, Milan sa Suolo završeno 2-5. Jao. E, Twente, Feyenoord, Valencija 0-0 u Valladolidu. E, nećete dobiti, vala. Kako mi se Valencija zamerila zbog Nebojčinog tiketa. Prošle nedelje. Ne mogu Almeriju da dobiju, Almeriju ne mogu da dobiju. Nebojša Bielefeld je smanjio. Ba, poluvreme. Bielefeld, Sandhausen 1-2, Hamburger, Braunschweig 2-1 i Nürnberg, Pauli 0-1, Medić dao gol. Medić igrao, je li ono Medić igrao za Zagreb, čini mi se?
Ja mislim da jeste. Ja sam, doktore, gledao formulu dok je Sena bio živ. Sada više ne. No, ne može čovjek ni da stigne, ja imam mnogo interesovanja. Zim, ono, znam ko vlada, ono, pogledam ko je dobio trku, ali naravno, to su ti ukusi. To ti je ko što ja obožavam zimske sportove i ove neke ekipne i to, znaš. Evo, recimo, Nemci javljaju da je prvenstvo u hokeju na travi u toku. To ljude zanima, ali igraju finale. Znaš, ovdje ljudi ne znaju šta je hokej na travi. Svako prati ono da je dobar na kraju krajeva. Je. Boga mi jeste, jao Milana, ali dobro za Laciju i Romu, Ado, šta? Gledaj lični interes, pošto navija za Laciju. Nein. Jesam, Roko, danas pročitao ovaj mali Livek. Ali dobro, znaš šta, kad tako odu mladi igrači u velike klubove, pitanje je to šta će kasnije biti. U svakom slučaju, lepo pročitati, ali priznaćeš da možemo da nabrojimo mnogo takvih primjera. Pa je li onaj mali Slaven otišao u Bayern? Zvonarek, je li tako? A Nikola, okej. Pa da, Ernade, pa moramo ispoštovati zvezdu na podcastu. Rekao sam ovdje, svaki klub će biti ispoštovan, nema šta ja. E, Stefane, pa, eto sad da ti kažem. Kaže Nebojša, Stefan, komentator na Eurosportu, uopšte ne drži pažnju gledaocima. Stefane, ne može sport da se afirmiše ako komentator nije unutra. Razumeš? Znači, ne mogu ja da komentarišem Formulu 1. Kako to ja mogu da radim? Si možda obaviš taj posao zanatski. Kako sam ja naučio boks u zadnje vreme, zahvaljujući mom konsultantu Hamidu Guski i to, ali moraš da se trudiš da to malo, znaš, digneš, da ljudima predstaviš. E, to je posao komentator. To je kao kad sam ja komentarisao Cvajtu, pa počeli ljudi još više da je prate, vide neka dešavanja, vide da ja to volim. To utiče na gledanost. I moja majka, iako je sin komentator, bira komentatore koji se sviđaju, a koji ne. Pa onda kaže Olga, jao što ovaj super ili jao što ovaj mrtav. A ona ti je recimo prosječan gledalac. Tako da ti je to to. Moraš da malo ljude, evo ja i Nebojša gledam na ovom engleskom Eurosportu Goldstroma. On godinama prati skokove, uzbudi se, priča podatke, ko je kad rođen, ko je oženjen, neoženjen, znaš, sad znaš lepe informacije. Komentator mora se spremi pre prenosa, da zagreje stolicu, a ne da dođe na prenos minut pred prenos. Manu Fetner, javol! To je tu. To je onaj s minđušama. Odlično. Pa nema, on pao nikakav neki CV da bi njega spominjali. Pa znam njega, naravno, Rosija Nikola. Mislim, to znam ga, onako šampiona. E, pozdrav, Steve Nash. Evo, u naslovu su, hvala. Dobar dan. Evo sad gledamo malo letove, Steve, dobro nam došao. Neki rok otišao u Romu, daleko od toga, mislim, normalno da je lepa stvar, marketinški dobro za Osijek, da se sad spominje u Italiji. Milko. Pa dobro, 52, sve ti je to individualno. Ja kad sam radio, šta... I kad radim, nekom se sviđa, nekom se ne sviđa, mislim, različiti su uslovi, ali ali mora čovjek da se pripremi, znaš, moraš da nešto pričaš, da znaš, evo ga Znišćola. Pa da, Stefane, to je to. Pa dobro, doktore, znaš, to su ti... Adnane, golovi Leverkusen, Dortmund, boga mi golove, tu stvarno, ako ne budu golovi, onda ne znam. Eto, veruj mi, ono, očekujem, to je baš dobra utakmica. Baš dobra utakmica. Ovo moj jedin je za košarku. Pa eto to, doktore, znaš, on dečko živi košarku, priprema se za košarku, onda emotivan je normalno, da je to super. Seća se onda one čuvene trojke, čuvene trojke Teletovića sa parkinga i to je ostalo legendarno. On je za košarku, nadam se da ću i njega ugostiti, stvarno je. I Srđan Radojević, moj kolega na ovoj televiziji gdje sam radio pre, isto ja u košarci je.
Da, WordPress, to je bio slučaj. Jel ono, Rangers izbacio Zvezdu pa igrao finale? Znišćol šesti. Nikola, ne znam, dečka, stvarno. Jel ja uglavnom to gledam na stranima? Još nije leteo. Steve, kažem, rekao sam tačnu reč, nisam pogrešio. Još nije leteo, jesu ovo letovi. Startuje predzadnji, jer juče je bio drugi. Čekaj da imamo Forfanga. Ne. Ja vol. Dobre. Ja vol, dobre. Viš kako sam kolegijalan, Norvežanin, pa pomažem Nebojši. Aca je super. Aca je meni super. Lično. Pa jo, jedan od najboljih. Ali opet kažem, ukusi različiti. 5-5, Pavlidis, moj Ado, Pavlidis, kako se ne bi sjećao. Njega znamo detinjstva Coko Lazovića, pokojnog, on je radio one čuvene prenose Radničkog iz Niša. Pazi, kog je Radnički iz Niša tada izbacio? Napoli, Feyenoord, Grasshoppers, koji je tad bio mnogo jak, Dundee United, koji je tad bio jak, igrao polufinale keša i zapeo proti Hamburgera. E, kakva liga je to bila, je... Pa da, doktor, Aca je super. Aca je zanimljiv. Aca nikad nije dosadan. Ja ga volim, ali opet kažem, ukusi su različiti. Samo da imamo Kamila Stoha ili Štoha, kako ko već izgovara. Nein. Inače, ako gledate na Eurosportu engleskom letove, stručni konsultant je Jernej Damjan. Odlično priča engleski, to je bivši slovenački skakač, pogotovo je bio dobar letač i čovjek se vidi da se bavi ovim sportom, ima strašne podatke. Tako da je moja preporuka, ja koja je najboljša češće, gledamo na ORF-u, da ako volite skokove letove... Strašan konsultant, ono, ba zna sve, odmah ono, na izlasku s mosta, da li se dobro digo, da li je dobar skok, da li nije, barata s podacima, vrhunski. Jeste, Samire, na planici su najbolji letovi. Ne znam, Ernade, šta je tamo u Brižu i još sam vidio da su mnogo igrača prodali. Otišao Larin, otišao Sobol, otišao ovaj mali Engels, otišlo im 4-5 igrača im je otišlo. Baš su loši, čak će da izgube i ono četvrto mesto, a bili su hit u Ligi šampiona. Dobro pitanje, dobro zapažanje, Ernade. Ba sam juče nešto Nebojše spominjao dok smo gledali pregled Bundeslige. Igrao Ringov, jel Nikola? Ono kad su oni igrali, igrali kup šampiona protiv Porta, ja mislim. Ne, Ado, danas smo popodne. Jel posle ono, danas mi je rukomet malo diktirao tempo, a znači ićemo nedeljom dok je zima. Tokom februara i marta ćemo se družiti nedeljom, definitivno. Pa ćemo vidjeti da vas obavestim dan ranije da izaberemo neku dobru utakmicu i onda ću da vam ja najavim, ali prelazimo na nedelju sada. Ali mislim da je okej nedelja. Što sam rekao Davoru kad sam odgovarao na YouTube-u, nedelja popodne nogometni dan. Iako danas tenis bio, zimski sportovi, skijanje, letovi. 3-1 za Hamburger, okej. Tu je Hamburger često gubi ulazak u Bundesligu da ne dobije ove utakmice. Kolika je kvota bila na Hamburger World Prus? Ako zna slučajno, to je bio kec. Jesi Nebojša bio razmišljao o Hamburgeru, nisi? Ne. Nije, Nebojša upravo nesiguran u... Pa eto, Ado, pa Jutla, Ferran Jutla, je li tako Španac? Pa neka, doktore, pa ne možemo samo fudbal, mora čovjek da ima i neke druge sportove, neko mnogo voli tenis, neko voli odbojku, neko vaterpolo, mislim, neko hokej na ledu, onda imaš ove lepe sportove, atletika, plivanje, razumeš, Pa nego šta će, Admir, on bi trebao da bude jedna od najjačih imena koje je došlo u ovu našu ligu posljednjih godina. Sjeća se Jajalo, Admire, kako je, Jajalo i Benko. Eto, na primjer, sad seti njih. To ćemo malo s Ibrakom pričati, Admire, kad nam bude gostao u podcastu. Ibrak je bio sportski direktor Sarajeva u tom periodu, pa ćemo se malo osvrnuti na to.
I to će biti tematika. Malo će vam Abdulak pričati o austrijskom fudbalu, šta se tamo dešava, Salzburg, prva, druga liga. A ovaj, znate da je vodio i Čelik i ovaj Velež, sa Čelikom igrao finale Kupa Bosne i Hercegovine, mlada reprezentacija BiH. Tako da Abdulak Ibraković ima CV dostojan da nam gostuje u podcastu. Jako lepo se izražava i dobro je upoznat sa situacijom. Davore, ne zezaj, ne zezaj. Pozdrav Nikola. Jo, gde se Nikola seti njega? Zadnji put sam ga vidio na jednoj biciklističkoj trci Sašu Mikića. Mislim da on više ne radi. Jo. Pa jo, Neša voli Mourinho dok su rezultati. Ja sam veći fan Mourinho nego Nebojša. Nebojša onako. Ne mogu da kažem da ga mrzi, pa ne mrzi Nebojša nikog normalno. Ko normalan čovjek, ali ba, sada je neki mrtav fan i je. Panče, Babunski, Ringov, Najdoski, Kanaš, Larovski, Janevski. Čekaj bre, pa to svi završili u Zvezdi posle. Pa da, Zvezda uvijek imala igrače iz Makedonije. Pozdrav Tomči, mora sve da se prati. Evo ga Anže Lanišek, da vidimo Lanišeka. Nešto mu ova letaonica, ček. Ode! Evo ga, kaže Damjan, this is much better. Zadovoljan je Cufriden. Ja malo mešam engleski i nemački. Ej, da, da vam kažem jednu stvar pred kraj live-a. Ispunit će mi se velika želja 7., 8. i 9. februara. Biću na Igmanu i pozvan sam da učestvujem i bit ću u organizaciji jednog prvenstva u biatlonu. Jednog zanimljivog takmičenja da će biti 600 sportista i nadam se da će mi se ispuniti želja, a snimit ću klip kako na skijama i sa puškom gađa metu. Eto, bit ćete obaveštene. Biću 3 dana gore na planini, a onda kad se spustim dole u hotel, onda ćemo da uključimo Luku i Denica i radit ćemo dribler. Ja ću biti u hotelu u Sarajevu, a tokom dana ću da se bavim biatlonom. Tamo ću malo da skupljam izjave, pravim priloge, bit ćete obavešteni. Ispunit će mi se želja da jednom gađam u metu. Tande! Nein. Ovaj Tande... Jao, ne bojiš opomenu me, doktor. Znaš ko je potpisao za Ofku? Lola Smiljanić. Pa sad Ofka... Popravila se finansijska situacija, doktore. Pozdrav, Alene. A evo Stefana koji prati šah. Ako vas zanima šah, uvezite se sa Stefanom Kostićem, on je šakovski sudija. Ja znam o šahu da je Karlsen najbolji na svetu. A ti bi, Stefane, tebe ću da povežem sa Tigranom Kojićem, mojim prijateljem iz Breze, profesorom, koji je veliki zaljubljenik u šah, ima mnogo šakovske literature i to će mi, Boga mi, biti zadatak da uvežem vas dvojicu. Ja. Odala Zvezda novac. Pa nego šta će Nikola nego biti? A šta će? Bilbija je sinonim golova Premier lige. Samo da ima Lindvika. Ajde Marius. Ajde Marius. Nije loš. Sećam se tog prvog Nikola. Koliko ti Nikola imaš godina? Vidim, ti se dobro sećaš tih starih stvari, koliko mogu da primetim je. Jao, kad budem napravio klip na gađanju za biatlon. Jao, imam da zamišljam da sam Johannes Tignes Bo ili Martin Furkad. A kad bi bar jednu metu pogodio, to mi je želja. Jedino mi se neće ispuniti želja skočim na skakaonice. To je nemoguće. Evo, ostala još desetorica. Rjoju peti, Fetner prvi, Lanišek drugi, Forfang treći, Tande četvrti. Ovi su nešto ušli u drugu. Ukrajinac ušao u drugu seriju. Da. Pa ko je otpao? Konstantin neke. In sam zadnji. A, preko YouTube-a si slušao.
E, Nikola, ma Igman je super, ima Igman je dobar po mnogim stvarima, ono, znaš da se na Igmanu Nikola spremala Zvezda, kad je postala prvak Evrope u onoj sezoni, Zvezda non stop se pripremala na Igmanu. I sad će onaj hotel na Igmanu da se renovira, ovaj. Emire, 20 i 30 finale, Francuska, Danska, 24-5 Emire, Roma, Napoli, odnosno Napoli, Roma, film znam na pamet. Ko ne zna Igmanski marš? Dobit će Napoli, Davore. Eto, ja ko navijač Rome, ti to kažem. Evo, ja i Nebojša koji navijamo za Romu, igrajte za na Napoli, brate. Ja. Gledao sam, pa moj prijatelj, ovaj doktore Kenan Magoda, koji je predsjednik Rukometnog saveza Bosne i Hercegovine, on se bavio sankanjem. Da, da. I ima jedan mali Bosanac, Mirza Nikolajev, koji se takmiči u svjetskom kupu. Ja. E, Word Pro, to već ne znam ništa. E, evo ga Kubacki. Sad da vidimo 10 najbolji. Nisam ja fan Kubacko. Mislim, loše je skočio, šta ćete? Ja sam vam rekao, meni čuči mali pragmatični Mourinho. Da bi Graneru dosvojio svjetski kup, Kraft ne može da stigne. Ne mogu ja ovo, nikako. Ja. Pozdrav, Ole Rajc, rezervat. Da, da, Nikola, to je onako interesantan podatak. Ovaj. Jeste, Banda, Ernade, Banda. A igrao protiv Rijeke Onomad u Evropi. Ja. Pa Nikola može tu. Čak mislim da taj rezultat 3-1 za Napoli, dragi moj, da je jako onako... Naravno, Davore, Duje Draganja, ona poslije bila ona afera, treba da pliva za Katar, jel tako je? Pa Juninho Pernambucano, doktore. Jo, ja Bruno Petkovića mnogo volim, Nikola, nema tu dileme. Meni je Bruno Petković jedan od pet omiljenih ovi naši u fudbalera, to nema. Rambo je napravio finu karijeru tamo u Brazilu, bio u Realu Zvezdi, ali ja sam Brunin fan. Sumnjam da je ovaj Wellinger navija za Bayern. Jao, ko mi ono 52 reče da Kraft navija za Bayern, razočarao sam se. Neverovatno je. Ništa, sad ćemo se malo rastati na kraju ove prve serije. Pa ću onda kad se završi da iskoristim priliku da najavim ove dalje planove na kanalu. Da budete obavešteni pravovremeno. Nadam se da će sve biti u redu s ovim gostima koji smo planirali. Pogotovo za ovu nedelju, jer ja nakon toga idem na put. Ovaj, ćemo da vidimo. A onda se naredne nedelje čujemo u live-u svakako. Ako i budemo i u Sarajevu ili u Beogradu, odradit ćemo live u nedelju. U nekom terminu ćemo se čuti, a ja ću vam javiti sad kada. Evo, danas smo krenuli u 13, onda ćemo naredne nedelje, recimo kad igraju PSV Feyenoord, da imamo live u 14.30, ni to nije nemoguće. A ćemo sad dogovoriti samo kad se završi ova serija. Ja. Pa Nikola, sve ove iz regiona, KNL, Ligu Srbije, pratim ja i Sloveniju, Crnu Goru, sve znam gdje se šta dešava ono, u ovim našim ligama, ono kako ja to zovem. Pogotovo ono zbog i prijatelja i to imam dosta informacija iz KNL-a i ovdje je dosta ljudi tu iz Hrvatske na kanalu, tako da nas ovdje ima na kanalu zaista od svuda i svi znamo sve. Mislim da smo ovako po znanju sporta, da na ovom Akijemo kanalu ima najviše znalaca sporta, stvarno. To vidim po vašim porukama i koliko se dobro razumete. Tako da učimo jedni od drugih, što ja kažem. 14. Eisenbichler. Santrač. Jo, Nikola, slabo ga se sećam, slabo. Moram ti reći, pozaboravlja čovjek. O, Terza, doktor.
Joj, Terzić, zamisli moj doktore kako bi svijet bio dosadan bez Zvezdana Terzića i Zdravka Mamića. Pa priznaj. Mislim, ne ulazim u to ko kako ima mišljenje o njima, to je svačija privatna stvar, ali mene ovako i ko novinaru i to mora biti takvi likova, mislim, stvarno. Tako da, pozdrav Senade, dobrodošao na kraj lajva, rođo. A, od ta četiri kluba? Pa ne znam, Sarajevo. Sarajevo i Velež. Pa ja, Sarajevo, Velež, Ofka, pa idemo redom dalje. Nebojša, moj brat je ogroman hajdukovac, ono baš mrtvi hajdukovac i partizanovac. Upoznam, doktore, sad ono ne mogu ni da nabrojim, joj, upoznao. E, bravo, i Bekali. Dobre, ja sam mislio na bivšu Jugu, neka i Bekalija. Jao, šta je bilo s onom njegovom Nikola, onom skulpturom, onom Čićija Bekalija? Čekaj, ima Tim i Zajica. Bosnija, geto, dobar rezultat za Romu, brate. Ne znam šta da ti kažem, stvarno, šokiran sam. Ode na prvo. Ode Tim i Zajic na prvo. On mora po 10 da uvati, ne boš. Sad je ostalo 5 najbolji, nema zezanja. Joj. A da, video sam Admire. Ja, to je baš bilo kad sam bio onda u Sarajevu na Fejsu, je li tako? Da, da, da. Mislim da sam baš tad bio u Bosni. Pročito svašta. Ja. Husrep može sve, Boga mi paju i... Mislim da bi on trebao da bude glavni adut Igmana, ali vidi sad i Tuzla može da ispadne. Sad mogu da ispadnu Igman, Sloga, Posušje, Leotar, koji se isto malo ono stabilizovao Igman. Biće jako zanimljiva liga, svako za nešto igra. Mislim, HNL je naravno mnogo kvalitetnija liga od BiH lige, ali je BiH liga interesantna. Interesantna, znaš. U Srbiji će bude jedino zanimljiva borba za Evropu, za treće mjesto. Znaš, dok je prvo i drugo mjesto, mislim, ono, to malo fali, znaš, da bi bilo dramatičnije. Dobro, Samire, video sam, Samire, gost je Nermin Bise sutra ili preksutra, a Velež je tema na podcastu. Sad ću to saopštiti, evo, samo da se završi serija, ovaj, jeste Božinov. Nijedno ni drugo, Davore. Najn. Ovo drugo nisam nikad ni pio pivo pre. Pio pre. Gin tonic. Ostali su Herl. Čekaj, Domen Prevc je bio treći. Krav drugi, Lindvik prvi. Ko je bio četvrti, ono Vešević? Zila. Ili Žila, Zila. Ček. Ne. Herl, ne. 3x5. Domen. A Bosnija geto, ali zanimljiva, sad kad je Juve oduzeti ovi bodovi, pa praktično egal trka. Milan, Inter, Atalanta, Roma, Lazio, 5 timova za 3 mjesta. I to sa podjednakim šansama. Evo, Inter je profitirao, sinoć je dobio, Lautaro 2 gola, Džeko asist, Milan danas izgubio. Aj, Roma će verovatno izgubiti, premda Napoli ima prednost. Ali ne vjerujem da Roma nešto može da uradi, zaista je ovdje. A La Corunja je bila pojam, kako se to sve brzo promijeni. La Corunja i Celta drmali gore, suprotstavljali se Realu i Barsi, a vidiš danas Celta, mediokrisi, borba za opstanak stalno, La Corunja, koja, sad smo rekli, treća, četvrta liga, je. Pozdrav Puba, tako da, stvarno, evo da vidimo četvoricu. Kako me nervira ovaj. Znači, svako ima nekog da nervira nekog. Mene nervira ovaj Pjotr Žila. Zila, kako ga koji izgleda. Nervira me čovjek i gotovo je. Svojim njegovim ponašanjem ko robot. Kao kad ajde, dosadan je. Šta je ovo i dalje? 2-1 za Sandhausen, 3-1 za Hamburger. Nebojša, po tabeli
ispadaju Magdeburg i Bielefeld. A u baražu je Braunschweig. Zapravo bi ti odgovaralo da Nürnberg izjednači. Protiv Paulija je. Vidao sam samo kraj. Radovali se Nebojša i Olga, jer oni su baš ono za Partizan i baš im bilo drago. A Olga celu ono tamo u finišu prozivala Ivanovića za onaj rep. Kao, šta će im onaj rep? Ja, meni super onaj rep Duška Ivanovića. Jeste Samire, no, dogovorili se, Nermin je već trebao da bude gost, ali imao grip, znaš. Pa smo zato u ovoj eri gripa i to je malo Denisu i meni uticalo na ove neke driblere, ali nije do nas, znaš. Nein, Domen Prevc ništa, ja. Pa Nikola, imali smo gosta Stefana koji je rekao da je s obzirom na budžet to cilj Zvezde i Partizana. E sad, kako ja vidim onu tabelu, stručnjak nisam, mogli bi jedni i drugi, a mogu i da jedan i drugi ne uđu. Dosta novca uloženo u one timove, znaš. Tako da vidim onu tabelu, dosta je to izjednačeno i tako. Ja bih volio normalno da uđu u oba, ali mi se čini da je realnost. I kad bi ušao jedan, da bi to bilo dobro. Ali dosta novca je uloženo, dosta novca je uloženo. Znaš, ono, nema tu sada malo priče, mi nemamo, znaš, nije to fudbal. Znaš, ono, kao sad u fudbalu, Hajduk, Zvezda, Partizan, kao ne mogu da dobiju Paris Saint-Germain i to je. Boga mi sad, Zvezda i Partizan, kako ja to vidim, a i ljudi koji bolje prate od mene mi rekli, to su ozbiljni igrači, ozbiljan novac. Tako da više nema vađenja, znaš. Evo ga Kraft. Nine. Ipak je izvuko, ipak je izvuko. Evo mu je Keva. Je. Izgleda... Dobro je, samo metar od zajca. Prvi ili drugi. Da. Trenevski. Zvujadin Stanojković. Ma da, Nikola, ali kažem ti, mislim, ono, ako ne uđu oba, znaš, malo, to ti je ko sad, znaš, primjera radi kad bi, ne znam, sad Hajduk imao nek budžet, ono, ko neki ovi jači kluba, i onda je normalno da bi očekivanja bila da se prođu grupe, uđe u grupe i to, sve to diktira, znaš. Ne možda očekuješ da neki naš tim u rukometu iz Exiju uradi nešto kad ono, naš Flensburg ima 29 puta veći budžet od Zagreba, na primjer. Tako da tu treba biti jako realan. Video highlights, Davore. Okej, okay. Ilans je remizirao, tako da Tudor drži tu borbu za treće ili drugo mjesto. E, da vidimo Graneruda, pa da se odjavimo za danas. I da vam još kažem ove dalje planove. Danas smo evo stigli da pričamo, pratimo rezultate i gledamo letove. I to sve u sat i po vremena. Nemoj mi Torello napadati Kulm. To je to. U igri je. 233 je Kraft. Pozdrav Nikola, čujemo se sljedeće nedelje u live-u. Izira da je prvi. Torello, moraš da čvakneš Austrijance uvek, jel ti pobedi Oderma danas? Ali je Hemetsberger bio treći. I Franciska Grič, koja završi, peta, šesta je. Pozdrav Ismete. 7. februara, Puba. 7. februara, ako nisi bio tu od početka, dogovorili smo kad odigra Hajduk 3 utakmice da bi imao Luka, ono baš uzorak Leke. I onda ćemo s Lukom na svake 2-3 utakmice Hajduka. Da, Puba, mi smo s Lukom prvi je.
E, tako, dakle, momci, ove nedelje očekujte dosta driblera. Ja sam i najavio te goste, ja se zaista nadam da će to tako biti, jer je ova malo era gripa, tako da ćemo imati dosta tema, neki se gosti malo i pojave neočekivano, tako da ćemo to nastaviti uredno. A što se tiče live-a, znači sada znate definitivno da ćemo live da imamo nedeljom, a ja ću subotom ili petkom da vas obavestim kad malo vidim onaj schedule kada će to biti. I znači radimo sa Lukom, to kaže nekaj Dukovcima, 7. februara najverovatnije, ja sam tad u Sarajevu 6. i tokom februara znači ćemo raditi live nedeljom, imati redovno dribler Denis i moja malenkost, a kasnije od marta ću ja ovde kačiti na YouTube kanalu i materijale kada budem išao na snimanja za Face televiziju, pa ćemo naravno deo da i ovde objavljujemo na YouTube. Eto, hvala vam puno i čujemo se već sutra sa novim driblerom. Ja mislim da 99% sutra imamo uveče dribler Veleš i onda ono dalje što sam ja najavio, mislim da ćemo imati svaki dan dribler. Za live se znači čujemo naredne nedelje, obavestit ću vas, vidjet ću onaj termine utakmica i kad je onako najpovoljnije i to je to. I nastavljamo druženje. Eto, hvala vam puno na javljanju, ispratili smo sve fino. Milan je izgubio. Evo i Neša vas pozdravlja koji je danas bio malo tih. S obzirom da je preklađena, cvajti nije bilo do promjena nikakvih. Jel završi Nica Lila, ono, Twente Feyenoord je bilo 1-1, samo nisam video jel završena ta utakmica. Sretno navijačima Hajduka protiv Istre, to neće biti problem. Roma će da izgubi od Napolija. Kako pili naopako, što bi rekao moj purger Denis. Baš pili naopako. Još jednom, naravno, čestitke i Novaku, i Zrinki, i Leoni na ovim velikim rezultatima danas. Svaku u svom sportu. Da, dobila je Nica 1-0. Od 0 do 2. I u pola 9, pozdrav Stefane, pozdrav Puba. Davore, daleko je do tad. Polako, imamo vremena do juna. I što kaže, evo, super za kraj, što kaže Torello, čekamo spektakl u pola 9. Alela France. Čujemo se u dribleru ove nedelje. Idemo na live redovno nedeljom i tu smo na vezi. Ćao svima. Uživajte u nedelji.